Gle. Juj, to si te uplašila. Ja sam se jako uplašila. Oko njega se svađaju. Oko njega? Da. Hajde, Mišo. To je tanga? Da. Aha, snimam ti ću. Još se je lepo. Ju, što si me uplašila? Nemoj da me plašiš. Okice moje. Pa ti štucaš. Jo, pa ti štucaš. Ti klas. Nema šta. Ti štucaš. Jel što me grizeš jako? Jel, nemoj, to me boli. To me boli. Nemoj da me grizeš. Uju, nemoj da me plašiš. Nemoj da me plašiš. Nemoj da me plašiš.